Ušli smo od početka sa dobrom energijom, videlo se da želimo da pobedimo, da završimo ovu sezonu pobedom i da odemo na odmor u neku ruku zadovoljni. Štete što smo eto opet sebe doveli u poziciju autogolom da moramo da jurimo, još veći imperativ onako, ali mogu da samo čestim igračima na htenju, na želji da damo gol i pored brojnih promašaja uspeli smo da ipak utakmicu uspešno privedemo kraju. Ja sam na konferenciji rekao da smo mi generalno mogli bolje ovaj drugi deo, bilo je tu onako raznih nekih okolnosti, ali šta da vam kažem, u principu završili smo u vrhu, probali smo i neke naše igrače, tu klince iz škole da malo probamo, da vidimo na koga možemo da računamo. Nismo se pojačali onako kako smo mi želeli, da pravimo već neku priču za ovu sledeću godinu, gde ćemo opet probati, nadam se da to je stranički kao klub, da ćemo da proba kao i uvijek ima najveće ambicije i da se plasira ako može u više rang.